U emisiji Pod sjajem zvezda ponovo smo gostili jednu od najuspešnijih agencija Marina u Beogradu, astroloških, vizionarskih. Marina Tomašević je s nama. Marina, dobro mi došli. Dobro nas našli. Da kažemo, Marina, čime se sve bavi? Osim što sam rekao, astrologija i pomažete ljudima u mnogim, mnogim stvarima. Ja sam što znam znanje astrološko koje ne mogu skrnjaviti sa svetinjom, znači vidovitost je dar od gospoda Boga i posvećena je ikoni manastir Ostrog i svetom Vasiliju slavama milost. Tako da ljudi koji se iskreno meni obrate putem svoga glasa i energije mogu proceniti da nisu provokatori, da mogu doći i popričati sa mnom u obliku njihovih problema. Ali hrišćanima da prvo čestitam vaskršnje praznice, blagovesti i ovaj post da isposte u miru i želim im sve najbolje beričiti. I sve ovo isto, sve što govori, to je da se mogu naći u Treće oko, naravno, u svakom broju. Naravno, u častopisu Trećem oku, kod vas u emisiji, naravno u svakom nastavak. Češće se u Trećem oku. Češće u Trećem oku, da ljudi mogu pogledati na sajt i sve tekstovi koji su napisani i emisije koje su rađene, da mogu sajt da ne bi ponavljala ponovo. Vidjet ćete sajt na telefonu i sajt Marina uvek s vama kontaktira. Marina, znači... Ovo je jedna moja borba protiv vidovnjaka lažnih koji nude pentagrame, znači koji nude sve i svašta. Ovo, ja sam se čak razočarala u prošlom mesecu da sam okrenula par njih. Koji nisu registrovane osobe koje su sebe nazivale vidovnjacima i provokativna jesam bila, ja to moram da priznam i građanima koji se čak mogu sami uveriti da banalno nešto mogu da pitaju, se uvere da osobe nemaju pojma. U pitanju je jedna vidovita džina, Anđela i još jedna osoba, sad se ne mogu sve tačno imena. Ne plašite se... Nemam šta da se bojim, nisu registrovane, u zoni se reklamiraju, ošto nisu registrovane, ja sam izvala prvo da... Ne plašite se i sudskih tužbi? Ne plašim se ja ničega. To ste vi rekli. Ne plašim se, su mi tražile pare da mi vrate čoveka koji je upokojen, a sad svi mogu da znaju slobodno da sam ja udovica. Da li je moguće da se i to dešava? Kako da ne, recimo, rekli su da mi ste muž Valeriše, ja sam se hranila muža prošle godine u januaru mesecu. I hoću da ljudima istaknem koji su bili kod tih osoba ili koji žele da se tek namere da odu kod tih osoba, da ljudi stanu jer se prodaje čista magla. Znači, što hoću time da kažem, da sam ogorčena sa takozvanim kolegama, znači moram ih nazvati, znam da nemaju agenciju, to su mi čak i same priznale. Znam da se reklamiraju pod više imena, da mijenjaju čak i svoje brojeve telefona. I ovaj, da su tek na kraju saznale da sam ja ta Marina Tomašević i rekla sam da ću čak imenovati, jer ima dosta prevaranata, zabluda, jer isto su u ovo vreme vaskršnjih praznika moraju ljudi da se boje šta rade. Ljudi, nemojte skrnjaviti sveta mesta amajlijama. Aman za aman, shvatite da je ovo prevara. Kada meni neko želi mrtvog čoveka da vrati Draško, ja sam bila u šoku. I zato hoću javno da ljudima kažem da sam sada stvarno udovica, kolege sve koje me posmatraju znaju da jesam udovica, a kolege koje smatraju da su vidovnjaci, to su prevaranti i to stvarno treba videti zakonski goniti da ljudi više ne odlaze kod tih ljudi. Da, to će, sami će ljudi da vide posle svega ovoga. Da je moj muž pod magijom, da ima ženu švalerku, jedino možda na onome svetu da se švaleriš. Da. Mislim, stvarno nema smisla, ti znaš da sam ja samohrana majka i prvenstveno i kako, time provociram, zato što kod mene udovica kad dođe u belom, ja znam da je udovica i ja to vidim, 11 godina uspešno radim svoj posao, imam znanje čak i astrološko, ali ne smem ga čak skrnjaviti kad je u pitanju svetinja, jer astrologija je vid nauke koju ja poznajem 17 godina, a vidovitost je gospodnji dar koja je tačna i merodavnija. Ali opet ljudi se mogu obratiti naravno i za natalnu kartu ako budu poželjeli, znači kod mene, ali opet da smatraju da nećemo to skrnjaviti jedno sa drugim. Normalno. Da, hrišćani pobacili sve amajlije jer mi se ljudi žale, da odlaze svuda, nose dosta zaštita, čak ljudi iz inostranstva me dosta konstatuju, gdje su sve bili, šta su sve radili, ja sam prosto ogorčena, jer ja sam u martu zvala i ja sam to doživjela. Da. Marina. Čisto provokativno sam pitala, muž mi se ne javlja godinu dana, hoćete li mi kazati šta se dešava s njime? Kaže, mi vidimo da ima magijski proces, da je jedna plava ženska osoba s njime. Kažem, kako ti nije sramota kad je meni suprug mrtav? Dobro, to smo već rekli, nećemo to. Toliko što mogu da kažem građanima da vode računa
gde idu, gde se obraćaju sveštenim licima, monasima, na prvo mesto na pokajanje i okajanje grehova, pogotovo ovo je sada idealno vreme da se svi pokajemo pred vaskršnje praznike od bezgrešnih neba. Bezgrešnih neba. Marina, je li to sve bilo što ste trebali da kažete? Sve je bilo. Sve? Znači, agencija Marina je tu s vama uvek od, već piše, od 8 do 14. Od 8 do 14 časova mogu zakazati, ja ih molim da poštuju to neko radno vreme, mogu zakazati, doći u ličnu agenciju, može čak i putem telefona da se obavi razgovor, ali kad osetim bilo koju vrstu provokacije, da li putem telefona ili putem dolaska, da ljudi znaju da neće biti primljeni. Da. Ovo sve što ste čuli sada, to isto ima u Trećem oku, biće objavljeno i objavljeno je već. Tek će biti objavljeno. Marina Tomašević, emisija Pod sjajem zvezda, puno pozitivne energije.